Sumoran dan. Ništa bolja nije ni slika stanja ljudskih prava u Srbiji. 2200 ljudi za protekla tri meseca na sajtu B92 ocenjivalo je stanje ljudskih prava kroz anketu Oceni svoje prava. U odgovoru na pitanje da li se država efikasno bori protiv korupcije, 99% građana reklo je ne. Kroz odgovore smo videli da su ljudi zabrinuti za veliki broj pitanja. Ujedinjene nacije i Savet UN pokušavaju da izvuku što je moguće više informacije o tome šta je ljudima bitno. Već imamo i sledeći projekat, oružje na meti, o kontroli oružja, jer ljudi hoće da budu bezbedni, ne samo u Beogradu, već i u celoj Srbiji. Ljudima je stalo i vrlo sam srećan što sarađujemo sa B92 na prikupljanju ovih informacija. Odgovore dobijene na sajtu obrađivao je Beogradski centar za ljudska prava i donet je zaključak da se dosadašnje reforme mogu oceniti kao neuspešne, ali se misija da se ljudi zainteresuju za temu ljudskih prava pokazala kao uspešna. Da neke reforme i neka poboljšanja u ovoj zemlji su u interesu samih državljana i stanovnika ove zemlje, a ne radi zadovoljavanja nekih kriterijuma koje je neko sa strane postavio. B92 je bio prirodan partner akcije jer se oduvek bavi temama ljudskih prava, pa je često zbog svojih stavova trpeo posledice. Ljudi koji su učestvovali u diskusiji, davali odgovore, bili zainteresovani pojedinci. Oni su, naši posetitelji su već navikli da na našim sajtovima, kroz komentare, bilo na vesti, bilo na blogu, bilo na forumima, debatuju o važnim temama, između ostalog o tema kao što su ljudska prava, pogotovo ako dolaze do nekog ugrožavanja prava manjina ili recimo situacije koje su vezane za korupciju. To su vesti koje imaju jako visok broj komentara. Da bi slika ljudskih prava u Srbiji bila još jasnija, potreban je i još veći broj odgovora. Na 18 pitanja na ovu temu možete odgovarati na adresi www.b92.net/info/un do kraja septembra.